Niški klub malog fudbala Kalča proslavlja četvrt veka postojanja. Svoj jubilej proslavili su u gradskoj kući ponosni na svoje dosadašnje rezultate i sigurni u nove pobede. Cilj im je, kažu, da postanu šampioni. Mi želimo da ovim mladim momcima koji su kod nas pružimo šansu da se dokažu, da pokažu da vrede. Želimo da uz podršku grada Niša, da uz podršku Fudbalskog saveza pružimo i dokažemo da nam je mesto među najboljima. Došli smo dok smo došli. Ova svečanost je jedan veliki znak da smo mi uspjeli onome što hoćemo, a tek nas čeka lepa budućnost. Imamo fenomenalne momke, mlade, uz trenera Cvetanovića koji je stvarno najbolji trener na ovim prostorima. A bez podrške ne bi bilo ni dobrih rezultata. Ono što mogu u ime grada da kažem, da trenutno vi dobijate najveću podršku finansijsku do sada kao klub, ali ćemo već koliko sledeće godine to popraviti ubedljivo, mnogo više. Sada u ovom trenutku ne možemo da kažemo, zato što to zavisi od mnogo faktora, ali u svakom slučaju vaši rezultati su presudni i oni će doprineti. Predstavnici kluba uručili su plakete onima koji su dali najveći doprinos razvoju Kalče.